Beograđani dragi, šta god da se dešava, tu je Goran Vesić da probleme rešava. Evo nas u mojoj pokretnoj kancelariji. Očekujem da obiđem u narednih nekoliko meseci oko 150 naseljenih mesta na teritoriji grada Beograd, da razgovaram sa hiljadama ljudi. A svaki razgovor za mene puno znači, zato što je moja obaveza i moj posao da rešavam konkretne probleme. Kroz obilazak i kroz razgovore sa ljudima čujem za određene probleme i mnoge od tih problema rešimo, a za neke probleme koje ne možemo odmah da rešimo, makar ljudi znaju da smo se pozabavili time i da pokušamo to da rešimo. Ja tako razumem lokalnu politiku, ja tako razumem svoj posao. Da budem na terenu, da budem sa ljudima i da rešavam probleme. I kao što možete da vidite, i naravno da saslušam svakoga. Da saslušam i one koji hoće da pohvale, i one koji hoće da pokude, i one koji imaju predloge, i one koji nemaju predloge, iz prostog razloga što je to moj posao. I zato sam srećan što sam dobio kancelariju na Točkovima, jer to sam od uvek želao. Jednostavno, to je nešto što je, kako da kažem, u skladu sa mojim mentalitetom i sa ovim kako radim. Dobar dan. Dobro došao. Da. Hvala. Da se sviđao. Ovo je sekretar za saobraćaj, direktor puteva Beograd, pomoćnik gradonačelnika. Vi se zdravite, neće ja se zbaviti. Stojiš ovdje? Bolje. Bolje. Ćao! Dobar dan. Možda malo. Nije strašno. Dobar dan. Evo, evo, dobar dan. Kako ste se? Dobar. Dobar dan. Kome treba maske, imamo u tomu. Dobar dan. Putovanje? Evo, dobro. Putovanje. Dobar dan. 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 Ja radim sa, pošto ste vi stvarno najnaprednija opština i vi ćete recimo biti prva opština koja će sledeće godine neće imati ni jedan problem, znači svaka kuća će imati vodu i tako dalje. A ono što radimo Čučković ja na tome, to je da se kop 8 i kop 9 plus Barić. Plus Barić koja je 10, potpuno renoviramo, znači da uradimo novih 9 mesnih zajednica, a ovde kod vas će biti građana mesna zajednica, odvojili smo sredstva, 40 miliona će dati grad, 40 miliona će dati opština i mi krećemo, raspisat će brzo tender, krećemo i gradnju ne samo mesne zajednice, jedne male sale i opštinskog uslužnog centra. Ideja je da u tim centrima budu šalteri gradski, opštinski, da ljudi koji su iz Barića ne moraju čak da idu ni do opštine Obrenovac da završe određene administrativne poslove. Ne mogu sve, ali većinu. Tako da računajte da ćemo imati recimo novembar, decembar tender, računajte od januara da možemo da počnemo da gradimo zgradu i vi ćete ovde imati svoju novu mesnu zajednicu. Tu će moći da se priključuju za kanalizaciju da donose prijave. Tako je, ovo što sad radimo kanalizaciju da ne morate da idete tamo, znači to će se sve raditi tu, a ovih 9 mesnih zajednica krećemo odmah u renoviranje, a to su već postojeće zgrade koje ćemo renovirati, napraviti opštinske uslužne centre. Tako da što se Barića tiče, imaćete mesnu zajednicu, računajte u naredna prva 3-4 meseca sledeće godine potpuno novu zgradu. Radimo na tome, o procene oko 80 miliona dinara, 40 miliona daje grad, 40 miliona daje opština, krećemo to. Tako da, to je to. Hvala vam. Zajmo da pitamo ljude. Imala ja neko pitanje za vas. Konkretno, to su Filipinci. Možda malo. A, za nju? Ovako, mene zanima da li ste uopšte upoznati u kakvom stanju naša. Jeruša, idi tamo, nemam. Ja li što smatram da su uslovi poprilično nekomani, kao ti za klince, tako da, što se kaže? Smatram da su uslovi nehumani kako za klince, tako i za same zaposlene. Jednog vrtić tamo. Pa me konkretno kao roditelja zanima kada možemo da očekujemo na vrtić Barić. Da vam kažem, ona baraka tamo, kao što znate, ona je potpuno neosnovna. To je azbestna baraka koja ne liči ni ništa. A to smo zatekli. Mi smo sad završili vrtić u Belom Polju. To je veliki vrtić koji smo radili, koji je koštao, boga mi, jedno se skoro 200 miliona dinara. Znači, raspisan je tender. Očekujte, pošto se bavili ovim vrtićem,
očekujte petak, ja mislim 24. i 25. više ne znam koji datum. 24. će biti otvoren tender, znaćemo koja će firma da dobije. Znači njima treba, ako ne bude žalbi na konkurs, ako bude žalbi to je 55%, znači ako ne bude žalbi brže. Računajte da ćemo tokom oktobra početi da prvo ćemo srušiti ovaj vrtić, a onda gradimo potpuno novi vrtić. Gospodine Vešić, imam ja jedno pitanje za vas. Slušajte, pošto je Bajić ovoliko velika mesna zajednica, imamo problem sa dječjim igralištima i mobilijarima. To znam. Nemamo ni jedno adekvatno igralište gde bi deca mogla da se igraju, pa nas zanima da li možete da nam odgovorite. Znate šta je bio problem? Problem sa igralištem je bio što nismo imali javnu površinu. Znači da bismo uradili vrtić, moramo da imamo javnu površinu i da bismo uradili dečje igralište. Zato ćemo sada u okviru vrtića da uradimo dečje igralište, to je javna površina. Dobro. I tu možemo da uradimo igralište i tu ćemo napraviti. Što se tiče mesne zajednice, dali smo saglasnost kao grad, 80 miliona dinara košta nova zgrada mesne zajednice. Krećemo da radimo potpuno novu zgradu, još ćemo u devet mesta u Obrenovcu da obnovimo postojeće mesne zajednice, ovde pravimo novu i tu pravimo osim mesne zajednice kako sada radimo svuda, mali opštinski uslužni centar. Tu će biti šalteri opštinski, neki šalteri gradski, tako da ljudi ne moraju iz Barića da idu čak ni do opštine Obrenovac da završe neke najosnovnije stvari. Gledaćemo, dogovaramo se sa policijom, sa RFZO-om, sa katastrom, gde god možemo da i oni stave šaltere, da mogu i te stvari da se obave tu gde ljudi žive. Što se tiče puteva, radili smo ono Ace Tešića ulicu, radit ćemo, dosta smo radili bogami skoro 13 km. Tu radit ćemo sada Janka Tešića, to je sledeće, to ono je baš u lošem stanju, tu prolazi javni prevoz, to je nešto što planiramo, to takođe radimo i ostalo je dečje igralište, uradit ćemo dečje igralište tamo u dvorištu novog vrtića, to je javna površina, to može. Gde god budete našli vaš predsednik mesne zajednice, gde je predsednik mesne zajednice? Gospodine Vrđe, znači da god budete našli prostor da možemo da uradimo dečje igralište, uradit ćemo. Ako crkva hoće da se odrekne nekog prostora, potpišite ugovor, uradit ćemo. A ako hoće neko privatno da se odrekne, jer obično dođemo negde i onda nema javnog prostora. I sad, ako hoće neko da da se deo svog da se da mi uradimo igralište, tipa, uradimo igralište bez problema. Znači, jedno će biti sigurno tamo upored obdanište, tu možemo da radimo, to radimo sigurno, kako se bude završilo obdanište, tako će biti igra. Ima još nešto što bi moglo da bude, što je vam eventualno problem, o čemu bismo mogli da pričamo. Kako je zdravlje? Jeste dobro? Jeste vakcinisani? Sad čekam treću vakcinu. Ali ima neko ko nije vakcinisan, da se vakciniš i to možemo da organizamo. To strogo na vreme, ne znam. Da, svaka čast. Evo, danas smo u Beogradu stigli na 127.000 treća doza, skoro 10%. Super. Skoro 10%, a prešli smo, skoro smo na 58% prva doza. I to nije dovoljno, treba makar 70%. Danas se znači. Jel ima problem? Ima neko ko se nije vakcinisao, a treba da mu pomognemo. Vozimo do vakcine, nije problem. I vraćamo nazad. Jel ima još neki problem? Mi imamo neki problem sa nekom ulicom, znači da potpišem neka. Ja, da vam kažem, to kad imate problem sa ulicom, ja vas molim, često se dešava, ja sad neću da vas lažem, ne možemo da uradimo sve ulice, znači nema para, jer i ovde ima ulica i drugo mesto i tako dalje. Ali možemo dosta, videli se smo dosta uradili, ali često se dešava da imamo problem sa imovinom, jer ulica postoji, i tu svi se voze, ali je deo nečije privatne parcele. E sada, mi možemo naravno da to uradimo kroz izmenu propisa, stavimo da izvršimo eksproprijaciju, to je to. Ali ja ne mogu da razumem ljude da neće propišu da se sklone, da je već inače ulica, niko im ništa nije uzeo. E to moramo da radimo, jer suprotno ne možemo da radimo. Ali ako nema drugog načina, napravit ćemo javno, pa ćemo izvršiti eksproprijaciju, i to može. Da vredi kad sam ja bio 5 puta za moju ulicu, godinu i po dana, ovde i kaže ne. Ne da to je, evo njega. Pa to su vam privatni? Privatno. To mora da reći. Pa nije privatno. Jedan deo se vodi na prvu Iskru Barić, niko ne tretira to, kaže to je njegov. A u kom je? Pa evo ovde na 50 metara. To je namenska, ovde je sve ministarstvo odbrane. Da rešim. Jedina ulica ko nije asfaltira Radovan. A recimo, samo da vas pitam, osim prve Iskre, da li još ima neko ko je... Ima, privatno. Dobro, ajde da rešim. Mi privatni vlasnici zakazujemo notara.
Ti možeš svojim urbanističkim planom da napraviš ulicu i kažeš ovo je saobraćajna površina. Samo mu isplatiš. Žive deca sa posebnim uslovima tu i sve. Ajde tako da... Ajde be. Uopće nemaš kom da se obratim. Bio sam tri put kod njega, bio kod Mladenovića, bio kod ovog... Samo promenite plan, šta ako neće, stavite u javno i izvršite eksproprijaciju, sve u redu. Tako ćemo da uradimo. Dobro, ajde da vidim i to. Ovo ti nijem brokoli. Drugi, znači sledeće godine dobiješ tablet. Sad si još beba za to. Nisi? Imam sam. Imam. Dobro, dobit ćeš sledeće godine. Hvala. Dobro, hvala. Hvala svi. Da krenem odmah na posao. Mišo, izvoli. Izvoli. Prvi, što kaže, ima dosta problema, ali da krenemo od tog, što u tom celom selu najviše smeta je završetak puta, oko što se malo kasnilo, i zbog vremenskih uslova i zbog svega, pa očekujemo sada da vi založite se malo da se to ubrza, da se završi što pre, iako može, pošto je neki plan opštine da se uradi put do ovde, do ovaj centar sela, da se uradi još neki 700-800 metara do Šabačkog puta, ulice, Šabačkog puta. Do Šabačkog puta ako može. Ako... Mi smo predali i onaj deo koji nam ostao viška od glavne ulice, mi smo dali da se uradu. Ja sam danas krenuo, napravio sam ovu pokretnu kancelariju i obići ću 150 sela u narednih nekoliko meseci. Zato što hoću, evo sad i posle idem u Grabovac, pre toga sam bio u Bariču, hoću da pričam sa ljudima i ovde su sa mnom predsednik opštine, ljudi iz opštine, predsednik mesne zajednice, direktori naši, sekretari i svi smo tu da čujemo kakvi problemi postoji i da rešavamo probleme. Znam koliko je asfaltirano nekategorisanih puteva, sigurno ima još, znam šta se dešava i oko grejanja, znači znam šta se sve ovde radi. Vaš glavni problem je ovaj put, to sam video, i mi smo to uspeli da rešimo, dobili smo neka dodatna sredstva iz grada, nekih 20 miliona, nešto je Kučković uštedeo iz one glavne ulice, nekih 9 miliona. I kakva je dinamika? Dragan je direktor puteva Beograd, kad možemo da krenemo to? Sutra će Beograd put dobiti nalog da krene da radi sa tom dinamikom usklađeno sa ovim završetkom radova koji su... Bravo, čuli ste. Znači, on će dati nalog... Ja sam da pitam za ovaj vodovod, ovo kakvu kanalizaciju. Će to da dođe do svakoga domaćinstva ili neće? Štučko. Do svakoga. Tako. A kako da ne dođe do svakoga? Pa mora. Pa ne znam, ja to pitam. Pa ili mora. A što da radimo? Drugo, da će termoelektrana da nam provede parno grejanje. E, to je u toku potpisano, tako? Potpisan je ugovor, radovi su počeli, izgradnja treće magistrale, ugovor je 22 meseca, milijardu i po dinara... Gospodine predsedniče. Milijardu i po dinara košta, to je 10 km cevi koje će biti od termoelektrane, kompletno kroz Urovce, Krtinsku, Zvečku, do Valjevskog puta, da bi napojilo svakako i Šabački put, ali da bi napojilo i Šljivice i delove Belog polja. A nema puteva za ovo. Muž je gazio blato. Gazila mi deca, troje deca imala, išli u školu, gazili blato. Sada mi je i unuče tu. Neće, unuče neće gaziti blato, sigurno. Pa odne i nije tu. Ja sam pričao sa Željkom neki dan. Dobro. Znači, vas će da radi ova nova firma što radi Mladost. Kupiti će industrijsku i ovo, znači radi se onaj deo do vas i posle toga se asfaltira da se ne bi kopao asfalt. Ajde, pređi ne pita. Mene su davali 500.000 eura da glasam za Đilasa. Neka mi daju još 400.000, opet ću da glasam za Vučića. Da li ja mogu ovde da zamolim da mi dobijemo i neki trotoar pored tog puta? Videli ste koliko put će biti oko 4 metra. Jeste. Širok, to je malo. Kad najde autobus, kamion, deca idu... Ne, mora da budu trotoari, slažem se. Samo što to je problem svuda, trotoari su pravi. Nije, da je predviđen trotoar, nije. Ajde probamo da nacrtamo pa da dodamo trotoar. Ako nije sad pređen, ajde uradimo prvo. Ne treba da bude nešto mnogo šir. Samo da mogu deca da se sklone, stari ljudi koji šetaju. Samo da ne gubimo sad vreme. Sad ću uradili projekat puta. Ajde nek rade put. A zašto ne bih smo uradili odmah kad radim? Trotoar. Ajde nek projektuju trotoar pa ćemo da dodamo trotoara. Nije problem. Ja, nek dođe Čučko. Treba nam da ovdje. Ja sam ga molio, ili ja nisam, ili može. Ja sam stio da zakažem kod tebe, Tadoviću. Ali evo, Bog dade. E, šta možemo da uradimo za ovdje? Šta je njemu problem? Problem je što je
imovina tuđa. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Se dobro. Pomaže Bog. Hvala da se sviđa kancelarija. Odlično. Sad ćemo da napravimo. Jer ovde prolaze ljudi kolima, možemo da stavimo. Prolaze, ali napravit ćemo. Vi ste videli da sam ja napravio pokretnu kancelariju na točkovima i idem od sela do sela. I obići ću preko 150 sela u narednih nekoliko meseci. Ja mislim da je to način da rešavamo probleme i da se na licu mesta upoznamo sa problemima i da živimo, da činimo život bolji. To je put koji moramo da radimo i to je jedini način da se radi. Što se tiče Grabovca, znam šta je sve ovde urađeno, znači od fiskulturne sale koja je napravljena do ovog rekonstruisanog puta za Ševar, puta za manastir. Znam da smo asfaltirali negde 1 kilometar, 500-600 ovih nekategorisanih puteva, radili smo vodu, radili smo ovo što sam rekao, znači Saviće i Preliće i Sinđeliće, Bogdanoviće, to znam da je rađeno i naravno da treba još stvari da se uradi. Sad kad sam dolazio sa predsednikom opštine, videli smo ovaj most tamo, to smo dali nalog ovima iz Štrabaga da to urade, oni će da urade to i to znači za mesec dana će taj problem biti rešen. Što tiče asfaltiranja, tu je predsednik opštine, on će vam reći koliko imamo mogućnosti da asfaltiramo i šta možemo od toga da završimo, računajući ovo oko groba. Pa, moram da vam kažem lepu vest, Grčić je na jedno veliko insistiranje, pre svega Ljubojevićevo i Željkovo i svih ostalih ljudi koji su ga zvali, rekao da će nam opredeliti 200 miliona dinara dodatnih da izvršimo na ono sve što imamo u našem budžetu dodatna asfaltiranja nekategorisanih puteva. Ti, Gorane, da znaš, ovo je selo koje malo je uvek išlo uz vetar u proteklom veku. I zato oni nisu izgrađeni. I sad je vreme da... Sad je vreme da idu niz vetra. Znači, učili da udružimo selo, da kažemo tako, i evo. Ja mislim da je ovo dobar put da zajednički se nađemo jednom u šest meseci, jednom u godinu dana i prođemo kroz ovo, vidimo šta sve treba da se uradi, da kažemo šta može da se uradi, a da onda govorimo se za sledeći put da imamo šta su još neki problemi koji mogu da se reše. Mislim, zato sam i napravio ovu kancelariju, jeste da je izazvala u medijima pažnju, ali ja zaista mislim da je posao lokalnog političara da ide od čoveka do čoveka i da priča sa ljudima. E, zato sam plaćen. I meni to nije teško. I najviše mrzim one što kukaju kako im je teško i što kažu pa evo ti vodiš kampanju. Nije problem, ustani ti u 8 ujutru budi u Bariču, pa posle budi u Grabovcu, pa ne znam, budi u Urocima, pa vodi ti kampanju. Ovo nije kampanja, ovo je kampanja za rešavanje problema ljudi. Ako svi radimo zajedno, ako svi budemo jedno, ako svi budemo rešavali probleme, bit će nam bolje. Možemo mi politički da mislimo šta ko hoće. I to nije problem, to je pravo svakog čoveka. Možemo da se razdignemo po nekim drugim stvarima. Neko navija za Zvezdu, neko za Partizan, evo danas će bude derbi, neko navija... Znači, sve to možemo. Ali kad su u pitanju rešavanje najvažnijih problema, kad je u pitanju društvo, kad je u pitanju ono što je nacionalni interes, tu moramo da budemo jedinstveni. To moramo svi zajedno da rešavamo, jer put treba svakome. I onome ko misli ovako, i onome ko misli onako. Beograđani dragi, šta god da se dešava, tu je Goran Vesić da probleme rešavam.